Ti si učio glumiti velikog gurva, jebete usta. Ja pođem ti treba da sačekaš. Uđi u kadar. U kadru, hoće kudu u kadru. Treba glumiš, interesu ga intro. Da. Došlo kod tebe da se da pita sa intro. A šta klatiš to? Ne sećaš. Pa to malo da se slegne.